Složno i zajedničkim radom, stanari zgrade broj 10 u naselju Ledena stena kompletno su uredili prostor oko zgrade u kojoj žive. Čekali su, kažu, da im u tome neko pomogne, ali su se onda sami organizovali, svako u skladu sa svojim mogućnostima. Najpre smo kupili motornu testeru ovu za šišanje ograde, pa smo to sve uredili. I jednu prednju stranu zgrade, evo sad radimo i ovu zadnju stranu zgrade, sami krojimo, sami sve. I ovim putem bi apelovao na nadležne, ako je moguće, da pošalju neki kamion da nam izbace ovo smeće. I cveće smo zasadili, ogradu smo ošišali i sve to da počistimo, pošto mnogo je đubre bilo. Deca imamo dosta, kad vide da je čisto, onda se bolje igraju. Oko okolnih zgrada korov i trava su toliko narasli da kompletan prostor deluje vrlo zapušteno. Čak se pribojavaju da decu ostave da se tu igraju. Da li će se ugledati na komšije pa se i sami organizovati da to urede, ostaje da se vidi.